I veliki pozdrav za sve, dobrodošli u novi stream Ultimate Teama FIFA 23. Da vidimo ko nam je sve stigao na stream. Đorđe Milentijević, pozdrav. Dimitrije Tomić, pozdrav. Desi Bojiću, legendo. Nikola Mihajlović, pozdrav. Sečko Miljanović, pozdrav. Nebojša Bojković, pozdrav. Slovan Stolović, pozdrav. Užasna zvezda, fudbal i košarka, dobar Partizan, debakl Rangers, ludilo na Camp Nou. Da, imamo svašta da pričamo danas. Imamo celu analizu Lige Evrope, Lige šampiona, tako da pričat ćemo o svemu. Naravno, prvo o Zvezdi i Partizanu u fudbalu. Dotići ćemo se Zvezdu u košarci i naravno mečeva Lige šampiona. Pozdrav, Đorđe, kakav si, jesi dobro? Reši rebus, to je to. Aleksandar, pozdrav za tebe. Krećemo lagano, dakle, u pitanju je Ultimate Team, igramo danas, petak je. S tim što ćemo u budući imati sljedeću stvar, dakle, Weekend Ligu ćemo streamovati svaki drugi nedelje, a bit će tri streama karijere, dakle, bit će tipa utorak, petak, karijera, sljedeći utorak, karijera, petak, Ultimate Team. Dakle, smanjit ćemo broj Ultimate Teamova, a povećati broj karijera, jer su karijere mnogo gledanije i mnogo popularnije ovdje kod nas, iz meni nepoznatog razloga, ali kapiram da je lepota celo u tome što možete da učestvujete. Međutim, jednu lošu vest vezano za karijeru, a to je da sam greškom save od prošle karijere mi je ostao na ovoj konzoli, ovdje u studiju, i ona je umrežena s mojom konzolom. Ja sam na svojoj konzoli igrao sa Valencijom nešto privatno, nebitno, za svoju dušu, nije mi se desilo isto kao sa Monakom, međutim, kad me pitao sada kad sam ulazio opet na konzolu ovde, da li želim da koristim memoriju sa ove konzole ili sa clouda, misleći da je prethodna epizoda sačuvana na cloudu, ja sam odabrao cloud, tako da nemamo save fulama od prošle epizode, tako da ću ja postaviti pitanje na sljedećem chatu da li želite da ja to prođem sam do momenta dok smo mi došli sa nekim sličnim, da kažemo, dešavanjima, jer nismo imali transfere, završili smo, ja mislim, bili prelazni rok, nismo imali ništa, samo smo imali izlazne transfere, imali smo neke mečeve, neki smo dobili, neki izgubili, tako da pogledao bih ja naravno u epizodi da to bude isto ili ćemo krenuti novu karijeru, vidjet ćemo, uglavnom moja velika greška jer sam slučajno overwrite ovo cloud memoriju na konzolu memoriju, a nije mi sačuvao prethodnu konzolu memoriju na ovoj konzoli u studiju, kogu god to komplikovano zvučalo, otprilike kapirate. Krono Švajcarac, to je to, na vreme sam, to je sve što je bitno. Da vidimo gde su ljudi, šta su ljudi. Klasika, kad je Weekend Liga, manje ljudi, dobro, logično. Pozdrav svima koji ste stigli, pozdrav Antonio. Nastavljamo dalje, dakle da vidimo što imamo novo u ovom promu, dakle izašli su rule breakici, kao što vidite ovdje na naslovnici su Ronaldo, Džeko i Pik, idemo malo pogledamo kakve su kartice i da vidimo o čemu se radi o rule breakerima, dakle rule breakers is if unique permanent upgrades that transform dead style of play, dakle a large upgrade in some attributes is offset by the upgrade in other attributes, dakle evo Cristiano Ronaldo, njegova obična kartica, pojačana je na svim mestima. Ne nešto previše osim kod driblinga, međutim oslabljen je shooting, dakle jedan stat je uvijek oslabljen, svi ostali statovi su pojačani, pozav person za tebe, ne vidim kako se zoveš, piše mi samo person, tako da evo igramo Ultimate Team, pozav Luke 11, šta misliš o Zvezdi sinoć, pričaju o tome, samo da prođemo lagano ove kartice pa ću kad krenem u mečeve da pričam i o Zvezdi, Gagica zv, pozdrav Bojiću. Dakle, vidite koji je princip, dakle, jedan stat je znatno je malo oslabljen, ostali statovi su pojačani, jedan stat je značajnije pojačan. Idemo da pogledamo sve kartice, naravno, da bismo svi želili da izvučemo koju igramo Cristiano Ronaldo, idemo da bacimo pogled, dakle, na njegovu specijalnu karticu, i dalje ga niko nije izvuko, Ronaldo, da vidimo da li ima Pikea, Pike je drugi po ratingu ili treći, čini mi se. Gerard Pique je izvučen dosta puta, 400.000 za sad, verovatno ćemo još padati cena. Interesantna kartica, 3 week foot, high medium, to je malo problem što nije medium high. Vidimo da mu pojačam passing, ne znam šta je njemu oslabljeno konkretno, balance 37, to baš nije idealno za defanzivicu u ovoj FIFA. Dobar defending, dobar physical, dobar passing pre svega, međutim ovaj balance me malo brine, dobar reactions, 88 reactions. Ima ovaj leadership trait, tako da, ok, jedan solidan štoper pre svega.
Dalje imamo Edina Jacka koji nije bi dobio toliko specijalnih kartica u ovim prethodnim FIFA-ma, ali evo sad su ga stavili kao role breakera. Jacku sjajno igra za Inter, zaista prethodnih nekoliko mečeva. 6-4 high medium, 5 zvezdica weak foot, što je zaista sjajno za napadača, 3 star skills, dobar dribbling, fino pojačan pace, shooting solidan, passing nije baš idealan, ali ovaj short pass je koliko toliko okej. On će onako biti potreban za završnicu i strength 92, zaista odličan igrač. Finesse shoot, dakle, onako pravi old school napadač. Ne znam koliko košta, sad 350.000 stavljen na max, ali verovatno će on pasti vrlo brzo, tek je počeo promo. I onda pogledamo i neke ostale kartice. Šta mi ješ, ko će za Srbiju na svetskom igrati u vezi, ja mislim Gudelj i Sergij Milinković-Savić? Pa ja mislim da će Sergija nekad koristiti u ovoj trojici u napadu, a nekad u veznom redu, ali u veznom redu očekujem Lukića koji igra zaista dobro. A Gudelja možda kao i trećeg štopera, vidjet ćemo. Dajte im predlog za karijeru Nottingham Forest. Bilo bi interesantno, pozdrav Aleksandar Đokić. Kreni novu karijeru s kojoj svi youtuberi snimaju karijeru sa Fulhamom. Pa i o tome razmišljam, Dimitrije. Možda ne bi bilo loše da ipak to promenimo. I nije nam nešto počela karijera, iskren da budem. Aleksandar Đokić, pozdrav. Otvorio sam svoj kanal, snimam igrice na telefonu. Lepo, Stevane. Pozdrav Aleksandar Macoš. Ili Macos, kako god, ne vidim da li imaš kvačicu. Aleksandar Đokić, ja si gledao Partizan Zvezdu i ja sam, pričat ćemo o tome. Slobodan Matić, pozdrav za tebe. Možda karijera u Seriji B jer je nova liga, jeste, možda bismo i to mogli, ali ipak možda malo ipak popularniji klub za prvu karijeru. Desi Kadlica, legendo, ne znam da se čuo loše vesti, nije nam se sačuvala prošla epizoda Fulama. Tako da, postavit ću pitanje na chatu, samo da vidimo start Q&A. I start, dodali su engage with your audience, start a Q&A, answer your questions live, ja to inače radim live, čitam komentare, ili start a pool, ajmo da vidimo taj pool, dakle, karijera, stavit ćemo ovako karijera sa Fulhamom, nastavi, simuliraj do kraja prošle epizode. Ovo će stajati neko vreme, sigurno. Ili počni novu. Svi rade sa Fulhamom. Pa da vidimo šta ćete reći. Prošle EP. Ne znam što me... Must contain between 1 and 3 is... 35 characters. Evo ga, ok, sve ok. Da vidimo šta ćete ovdje reći, živo me zanima. Dakle, overwrite-o mi se save. Jeste sramota, slažem se. Ali imam taj problem jer u studiju imam jednu konzolu, kod kuće imam drugu. Sve je bilo sačuvano na cloudu. Nije me pitao za cloud memoriju na prošlom streamu i moram da vidim kako time da baratam, da mi se ne desi ponovo. Ali da vidimo šta će publika reći, živo me zanima. Što se tiče Fulhama. Sudska odbojka Brazil-Srbija u 20, navijamo za naše devojke, naravno. To se namerno iskulirao, jesam sigurno. Da, pa zapravo igrao sam loše sa Fulhamom. Nova karijera Paris FC, valjda ćemo nekak dočekati. Pozdrav Bojiću, pozdrav Novače za tebe. Dobro, vidjeli smo Jacka, ajmo da pogledamo još neke ove ključne nove kartice koje su se pojavile. Dakle, izašao je još Calvin Phillips iz Manchester City-a, pojačanje. Još ga nismo vidjeli u dresu City jer je bio povređen. Calvin Phillips, kupocno pojačanje iz Leeds United-a. Da vidimo kakav je on. On je 200.000 stavljen maksimum. Neće on biti nešto skup. 75 pace-a, medium high, solidan jedan zadnji vezni. 3-3 ima. Za zadnju veznu poziciju uopšte nije loš, odličan defending. Ovaj pes je mogao bude malo bolji, passing, dribbling, skroz korektni. Dives into tackles, to je jako dobar state, definitivno. Long passer, team player, solidna kartica, ništa sad specijalno što će da promeni igru. Izašao je još od boljih imena Leandro Bonucci. Bonucci isto dobio svog rule breakera, idemo da bacimo pogled i na njega. On je već ispod 100.000, 78 pace. Pojačali smo brzinu, medium high, 4 zvezdice weak foot, što je dobro. Agility balance nisu baš najsjajniji, ali zato defanzivno i physical sve baš kako treba.
Tako da Bonucci deluje isto kao solidna kartica, solid player, to je bitno, dakle neće se odbijati od protivničke napadače, odnosno neće se odbijati od Haalanda, da budem precizan, kao što se odbijaju manje više svi štoperi, što ćete vidjeti ako budemo naletili na Haalanda, ali Bonucci kako stoje stvari neće, tako da ovaj Bonucci deluje sasvim ok, koji ima italijansku ligu, najlaganije možda uleti u tim. Tu je legenda sa početka FIFA, jedan od mojih omiljenih kartica prošle godine, Nabil Fekir. Isto jedan od mojih omiljenih igrača, krivo mi je što je na kraju otišao u Arsenal, ali i u Betisu igra sasvim, sasvim dobro i dosta je skup, boga mi jedno, do 300.000 je trenutno. Chelsea high medium, levo mnogo mi igra, koji telefon imaš, imam iPhone 11 ili Palermo, Palermo je dobar, možda create new club, to je interesantno. Ja sam u Philipsu dovodio Crvenu zvezdu, menadžer u 20, to je i evo onda gura do City-a. Dakle, Fekir, Chelsea high medium, Leo mnogo mi igra, da bacimo pogled, počeli smo u passing baš dobro, dribbling je ok, reaction 78 baš nije najsrećniji, ali ovaj pace je dobar, zato što je acceleration 90, acceleration je bitnija stavka od sprint speeda. Ima sve, power three kick, finesse shot, flare, outside foot shot, chip shot, dakle, Fekir je zaista, može da igra samo cam poziciju, tako da se s njim malo limitirani kada pravite tim inicijalno, ali sa Nabilom nema greške. Ovo je odlična, odlična kartica za bilo koji tim koji ima Kema. Tu je i Wilfried Zaha, da vidimo kakav nam je Zahica. Igrač koji, eto, je jedan od najboljih igrača van top 6 ekipa u Premier Ligi, definitivno. Pace 93, high ima. 3 zvezdice weak foot, ali 5 skills. 5 skills, da vidimo šta još ima. Može da igra LM i CF, dakle, može i centralno, može i levo. Agility balance, ok, reaction 72, to je malo brine, shooting su mu baš fino pojačali i physical je odličan, physical su mu baš boostovali, dakle physical Grammy, tako da po krilu neće ga biti lako zaustaviti. Wilfried Zaha definitivno obećava kartica, da pogledamo još ovih par što je ostalo. Jesus Navas, isto odličan, odličan igrač, koristio sam njegovu base karticu u početku, bio mi je dobar, pojačali su mu physical. Ne znam šta su oslabili, definitivno možda su shooting oslabili. Dve zvezdice weak foot, to je malo problem. RB, RVB može da igra, to je ok. Passing solidan za beka, shooting na toj poziciji nije toliko potreban. Aggression, strength su mu povećali, tako da konačno dobro rešenje na desnom beku u španskoj ligi. Early crosser isto jako dobro za centar šuteva koga koristite ofanzivnije, tako da isto jako dobro rešenje. Čak nije toliko skup. I on će vrlo brzo pasti ispod 100.000, već sada evo vidimo 133 je bio listo, on verovatno ima za još jeftinije i mislim da smo s ovim najvažnijim prošli u principu. Evo pogledat ćemo još Bena Godfrija koji je iz tih top 5 liga i idemo lagano na mečeve. Dakle, Ben Godfrey, štoper Evertona, 84 ocena, dobro ovo izgleda, dosta je brz, medium high, 3 weak foot. Možda igra i levog beka, interesantno, mada verovatno nije po svojoj građi za tu poziciju. Dribbling mu je baš dobar, reactions 92, to je sjajno za štopera, dakle vidim da će baš biti korišćen. Pace nije baš najsrećniji, zašto je acceleration samo 74, sprint speed 92, bolje bi bilo da je obratno, ali jedan shadow to sve rešava, tako da Ben Godfrey bi mogao bude dobro rešenje. Da vidimo koja mu je cena, već je, da, evo već je 60 nekih hiljada, tako da nije ništa sad ono spektakularno. I da vidimo što smo dobili od objektiva i od CBC-eva novo. Idemo u squad building challenges. Create new club. Sa Athletic Bilbao radi karijeru, baš su dobri ove sezone. Jesu, ali Athletic Bilbao dovodi samo igrače iz Baskije. Ne bismo to da remetimo, jesu dobri ove sezone, ali onda bismo radili samo onako iz akademije. To nije toliko interesantno generalno ljudima da gledaju kad ne mogu oni da učestvuju u transferima. Evo ga, Roman Favre iz ekipe Liona, možda igra i Kema i RVA, odnosno ofanzivno krilo. Dosta je brz, 87 pace, shooting dobar, passing dobar, dribbling dobar. Definitivno bih mu pojačao shooting i dribbling, dakle neki finisher na njega, već dovoljno brz jer ima 90 acceleration. Flare, long shot taker, playmaker, outside foot shooter, sve što ima treba, dakle, definitivno dobro rešenje. Roman Favre, dva tima za njega, 83 i 84, iskreno nije skup i ko ima francusku ligu, sve preporuke za njega, deluje jako, jako dobro kartica. Da li nam je izašlo nešto novo od CBC-eva još? Ne deluje mi da je izašlo, osim Favre, da, ništa nije izašlo. I da bacimo pogled u objektive, koga imamo tu interesantno.
Imam ovde neke rule breakers. Evo ga, rule breakers rush, evo nam ga Paulinho, medium, 3 zvezdice LM, pa ništa specijalno, iskreno. Ovaj dribbling nije baš najidealniji za ovu poziciju, pace dobar, definitivno shooting isto solidan, međutim mislim da imate mnogo bolje rešenja u nemačkoj ligi, tako da nisam oduševljen ovim igračem. Idemo bacimo pogled na moj tim, sa kojim timom danas igramo. Union Berlin karijera. Vidjet ćemo sve. U narednoj epizodi će biti definitivna odluka oko nove karijere. Vidim da su ljudi iz fazona da krenemo novu karijeru. Završit ćemo ovde pool. I Jude Bellingham u košarci već ceo meč vodimo i na kraju izgube na naše greške. Naravno, komentarisat ćemo i to. Da bacimo pogled još Veneci, Union Berlin, Leandro Bonucci. Jer Leandro ili Leonardo Bonucci? Možda i Leandro Bonucci, možda, pravom kažem, nemam pojma sad precizno. Sudca Brazil Srbija, kažem, navijamo za naše. Možda nekad rebuilding, mogli bismo i to da radimo. Glasam Partizan, Zvezdu nisam do kraja gledao. Znaš s kim mogu novu karijeru? Pa s kim god hoćeš. Ovaj zavisi šta ti si igra. Slovacko dobila Nicu 2-1, odlična veza Partizan. Koju formaciju igraš? Igram 4-2-3-1 i 4-2-2-2. Leonardo Bonucci, ja mislim da se zove Leonardo, a možda i Leandro. Baš me živo me zanima, ali ajde sad nećemo to da gledamo. Partizan izgleda da će biti prvi u grupi, ako pobedi Slovacko mislim da će biti definitivno prvi u grupi. Nevezano od toga što dodi sa Nicom, tako da dobra stvar za naš koeficijent. Naravno, uvek navijam za naše klubove u Evropi, kogod da igra, a u prvenstvu uvek za Zvezdu, razume se. Je li ovo tvoj tim? Jeste, ovo je moj nalog, moj tim. Dakle, Ter Stegen na golu, kupio sam ovog Wan-Bissaku na desnom beku. Da ga testiram i za sad je dobar, tu je Thiago Silva na CB. Isto, sasvim solidan, Ridiger, po mišlju najbolji štoper u igre Ridiger. Trenutno, a da nije ikona, ne znam da li ima neka ikona bolja od njega, ali Ridiger zaista imao sam sreće, izvukao sam ga iz untradeable packa. Tu je Joao Cancelo na levom beku, u veznom redu su Kessi i Marcos Llorente, desno krilo će biti Sterling, levo krilo Danjuma, Depay počinje kao ofanzivni vezni i Butragueño će biti špic. Na klupu imamo Gakpa, Sodlota, Benasera, Savija, Zambongisu, Salibu i Kvadrada. Ovdje imam neke loan kartice, ali njih manje više ne koristim, osim za objektive i za friendlize. Kako funkcioniše chemistry u ovoj FIFA? Dakle, igrači, kao što vidite, nemaju linije između njih, međutim, moraju imati određene konekcije u timu. Dakle, Kessi dobija chemistry, imate od 1 do 3 chemistry, vidite ove 3 plave tačke, svako kod mene ima 3 chemistry, dakle, u timu možete imati maksimalno 33 chemistry-a. Chemistry se dobija na osnovu nekoliko faktora. Prvi faktor je, naravno, ako je iz iste lige igrač, drugi faktor ako je iste nacionalnosti i treći faktor ako je isti klub. Takođe imate i menadžera koji vam podiže za jedan chemistry, dakle svi Portugalci iz Premier lige dobijaju 2 chemistry od Nuno Espirita Santa, konkretno Joao Cancelo ovde kod mene od njega ima 2 chemistry-a, svi Portugalci dobijaju 1 chemistry, svi igrači iz Premier lige dobijaju 1 chemistry. Što se tiče ikona, ikone daju svim nacionalnostima istim dodatni chemistry, dakle Butragueño konkretno u ovom našem timu daje Llorenteu. Chemistry imamo ovde 2 Nemca, koji daju sebi 2 chemistry-a iz prostog razloga jer su Nemci, jer igraju u istoj ligi. Dakle, nije bitno kako su igrači poređani, bitno je da u timu imate igrače koji međusobno daju jedni iz drugima chemistry i ovako izgleda recimo neki tim koji je na maksimalnom chemistry-u. Tako da, Dimitrije, imaš to detaljnije, sada ne ulazimo previše u to, ali imaš to detaljnije na YouTube-u, možda baciš pogled, ali u principu kapiraš poentu, možeš dosta i da testiraš, imaš na Footbinu da kreiraš svoju ekipu. Tako da igramo s ovim definitivno, samo da vidimo, odigrat ćemo prvo jedan Division Rivals match, čisto da se zagrejemo, ne volim da ulazim u Foot Champions, ne zagrejem. U sećanju sam diviziji, nisam nešto, mislim, stigao sam uvijek 90 mečeva, ali konkurencija je takva da nisam stigao da još uvek da uđem u elit, jednostavno ljudi su predobri. Dobar tim, otkud Butra? Butru smo dobili iz untradeable packa. Da li je bio neki... Mislim da je bio onaj za prethodni promo za Once to Watch, neki objektiv je bio. Dobio sam Jumbo Rare Players pack i tu sam dobio Butragueña. Leonardo Bonucci. Da, ja sam mislio da je Leonardo Bonucci. Pozdrav Marko za tebe. Pozdrav Dimitrije. Tražim ovde protivnika. Ne znam da li mi je uključen crossplay.
imate mogućnost da uključite i da isključite crossplay. Šta to znači? Crossplay znači da sad možete igrati ako ste na PlayStation 5-ici i protiv Xbox igrača i protiv PC igrača. Ja u principu sam to zdržao isključeno iz prostog razloga što ima dosta navodno čitera na PC-u i onda sam hteo da igram isključivo samo protiv PlayStationa, ali nisam imao do sad nikakav problem, ni za koga nisam ostavio da čitam. Interesantan jedan tim, solidan sasvim, bit će ovo egal meč u principu. Uf, malo mi je brightness na ovom, moram da vidim ovde s ljudima, dakle ovaj monitor je za mene Space Shuttle, iskreno, moram da vidim malo da smanjim nešto na... Smanjim brightness ili šta već. Uf, dosta je teža gameplay. Dosta to sporo ide. Evo, lopte ovde za Danžumu. Danžuma, evo ga, 1-0 vodimo. Na od Danžuma je strelac. Tako da... Lep gol ovde, lepo smo iskoristili, protivnik je ispao, previše je požurio, Danžuma. Tražimo tamo. Uf, ovde nam se pročito kroz zadu, pravo sam heal to heal da izvede, malo sam ubacio neke nove finte. Prosto moralo je tako, heal to heal je jako dobar kad napadate frontalno igrača. Lopta ovde za... Rashford, da zdrži Rashford loptu, imao je dobru šansu, ali mnogo mi je, kao da imam neki delay, ne znam na koji server me povezao, ali baš imam delay, input delay, ne znam iz kog razloga. Do neta nije sigurno, znači možda bude samo do servera, jer ovde ne postoji bolji internet u Srbiji, ja mislim od ovoga koji ja imam ovde u studiju. Van Bisaka, nema baš idealan passing Van Bisaka, ali... Ima solidan Danžuma, ovde šutira Danžuma, evo ga, Danžuma, 2-0. Ušli smo u jedan Rivals match, isto malo se zagrejem, ne volim odmah da igram, kažem, Weekend Ligu, ali je znao Danžuma, lepo iz daljine. Bodmut je baš zanimljiva karijera, jeste, pa generalno svi u Premier Ligi su zanimljivi, jer u principu svi imaju novca, ali u Premier Ligi je najteže doći do rezultata sa nekom ekipom koja, da kažemo, nije top 6, jer je konkurencija nestvarna. Raheem Sterling ovde je greška. Van Bisaka, čekamo Sterlinga da prođe, ali on ne prolazi, pa ćemo promeniti stranu. Silva za Cancela. Dakle, ovo je tim, ovo je Road to Glory tim, nisam ulagao nikakav novac u ovu ekipu. Dobili smo faul ovde, iskreno ne znam zašto, ali dobro, ne bunimo se. Mada nam je prekinuo sasvim jednu solidnu akciju. Sažit ćemo ovde Butragenja, prolazi Butra, malo beži joystick, moramo nazad. I pobegla lopta Busegenju. Aha, ovo je momak ide full, na full trčanje. Depay, ali nemamo baš rešenje. Van Bisaka. Kvadrado. Dakle, pošto je, da kažemo, zagrevanje, laganiji meč, nije nam bitan rezultatski, da krenemo malo da pričamo i o Zvezdi. Dakle, prvo ćemo naravno o Zvezdi, posle ćemo i Partizan, pa i Zvezdu u košarci, sve se ispratilo. Što se Zvezde tiče, u Ferencvarošu baš nismo imali sreće, odnosno u Budimpešti. Zvezda nije zaslužila da izgubi to sigurno, ali postojale su baš greške odbrane. Odbrana nije odigrala na nivou na kom treba da bude. Definitivno je to moralo bolje. Pre svega mislim na najiskusnije. Žota ovde, problem je branio ovo Ter Stegen. Dobro su leteli u blok svi, iskreno. Napad je bio dobar, naravno, na gol Stefana Mitrovića. Podsetio me na Gareta Bale-a. Mislim, naravno da je onaj Bale-ov gol istorijski, ono, izletio dečko sa terena i sve to, ali malo je podsjetio, kao neka demo verzija ovog gola. Samo da vidimo, tamo nam se Sterling lepo otvara, ide sad Raheem. Ali, samo da imamo rešenje. Bili su mi pokrivena oba igrača, i Danžuma i kako se zove, i Depay.
Sjajan ovdje Llorente. Depay prolazi, Memphis Depay. Depay ali pak offside. Mali offside, šta da se radi? Dobra lopta ovdje za Rashforda. Sad je problem, ovdje ispadamo. Rashford, lep dribbling, lep šut Rashforda, ali pored gola. Brate, šta je ovo, kakav je ovo lak? Ovo je iskreno GG, to je to. Imao sam sreću sa ovim Ridigerom i sa Buzagenjom. Doduše i Cancela sam izvukao i izvukao sam Varana recimo 4 puta. Dva puta je doduše bio untradeable, ali malte ne 100.000 od njega, neću da se bunim. Sada lopta ovdje za Butru, međutim vratio se ovdje Kimpembe. Tako da... ništa od njega, Rashford. Odličan Kessie ovdje. Kessie je fenomenalan u igri, zato što je lengthy. To imate te tipove trčanja i to ću da objasnim u nekom trenutku. Tražimo ovdje Depay, ali opet Kimpembe sjajan. Nisam probao još Kimpembea, definitivno hoću, jedan od boljih štopera u FIFA prethodnih godina. Danžuma. Čekamo Depaya da prođe, ali Depaya nešto ne zanima baš previše da prođe. Uff, ovdje De Jong. Težak gameplay, verovatno, zašto su serveri opterećeni Foot Championsom. Ne znam koje je drugo objašnjenje, ali baš heavy gameplay. Ridiger. Silva ovdje za Wan-Bissaku. Wan-Bissaka odličan meni, za sada. Imao sam Daloa, bolji mi je od Daloa. Protivnik ovdje dosta agresivan. Sterling, ali nije dovoljno dobar pas. Izašao je malo više, ali... to me previše nešto ne zanima. Depay, međutim, ovo je mogao da bude faul. Prolazi ovdje, međutim, vratio se Malasija. Odbija mu se lopta, šteta. Da vidimo dalje, dobio sam Dina Tale, Heroes i Koulibaly, sreći su mi dan hakovali akaunt. E pa to je, mislim, to je problem sad. Ja gledam da mi akaunt bude zaštićen sa svim mogućim, dakle, two-step verification definitivno preko SMS-a da dobijate kod kada se negde loginujete i tako te stvari. Gledajte da maksimalno obezbedite nalog jer jednostavno ljudi, i da nigde ne upisujete osim na zvaničnom... nemojte nazdati na one fore da vam neko daje pekove, coinse i to, dakle, mene su jednom hakovali tako, bio sam mlad i neiskusan, nemojte da nazdate na to, dakle, nema ništa besplatno, jedino što je besplatno dobijete kad uđete u igru, ako i je i nešto da, ali ovako preko sajtova uglavnom su sve to prevare, tako da, i naravno zaštita akaunta, two-step verification, obavezna stvar. Uf, ovdje je pročito da ćemo nazad. Ide Bruno, moramo vratimo ovdje Wan-Bissaku. Rashford, gol. Razmišljam da ga napadnem s predaje ili od pozadi, ali pogrešnog igrača sam odabrao za korišćenje. Protivnik igra bolje od nas u posljednjih par momenata, odnosno posljednjih 5-6 minuta. Ne mogu da prebacim uopšte, da prebacim igrača, ne znam na koji sam server došao. Imam osjećaj ko da igram u Johannesburgu u Južnoj Africi. Dakle, ja sam stisnuo dugme i šaljem mi loptu 100 godina. Ne znam do čega je, ali probat ćemo ovaj meč mirno nekako da privedemo kraju. Sažimo ovdje Depaya, ide Memphis Depay, nemamo sreće. Uspio je golman ovo da odbrani. Bio novi patch, navodno su popravili malo lobove, međutim, ako ja ne umem da izvedem lob, onda ne ume niko. Jer, zaista ne radim neke stvari, ne bavim se previše ziblinzima i to, ali doktorirao sam neke stvari poput loba. Lopta ovdje u stranu i gol. Ne mogu, nemam uopšte osjećaj na igraču. Mnogo je spor gameplay. Žota daje gol. Valjda će u weekend ligi biti bolje. Jer ovo je baš onako, baš sporo. Vidite koliko meni treba da je okrenem igrača. Sterling. Probat ću na Butru, ali... ovo je malo bilo bačeno u bunar, jer Butragenio je 5'6", što je onako baš malo.
Igramo, prešao sam sada na, ja sam prešao na 4-2-2-2, imamo dva špica sada. Evo, protivnik isto osetio da smo, da nam dosta, da dosta kasnimo. I sada i on igra tako da probija dok ja preuzmem igrača. I to je 3-2. Evo, to je gameplay. To je kada imate, nisam to osjećao na svojoj koži pre, ali, evo sada, ovde je ozbiljna razlika. Depay. Danjuma brani ovdje golman. Imaćemo corner. Pozdrav Deluxe Deluxe. Namisli se da samo ovaj vikend ligi da si imaš i fut za aftove karijere za one koje znaju, to je to. Samo to nam pali. Pokušavamo ovdje sa Sterlingom, međutim nismo prošli. Koliko je heavy, znači da ja ne mogu da pomerim Cancela. Ne igrivo na ovom serveru. Mislim, protivnik u svaka čast, ali ja ne mogu da pomerim igrača u odbrani. Gameplay je kriv. Ja ne volim da imam te izgovore, ali ovde sad je baš očito. Čak i kad smo vodili je to bilo tako. Ja ne mogu da okrenem nazad. Znači, to dotle je došlo. Ne mogu nazad da okrenem igrača. Dobro, mislim, nema veze, ovo je... Zato sam uzao meč za zagrevanje namenski da... Ovo nije Weekend Liga, ovo je sada... kako se zove... Foot Rivals. Division Rivals, u stvari. Ajmo, svi su mu tu. Znate kad sam ja dozadao komandu za ovaj center shoot? Danjuma. Cancelo. I ovdje. Nemoš ovako se igra. Gde je mene povezala ovo igra? Gde ja sad igram? I ovo Evropi nisam sigurno sada. Znači to je garantovano. Nema šansa ovako da se igra u Evropi. Ovo je neki Dal Cairo ili šta, koji server. Ne znam kojih ima server u Africi, ali... Imali smo ovakvu situaciju kad smo igrali protiv Austrije. Samo da vidimo ovdje Rashford, da, ne mogu ja to da izbacim. Kasni mi sve, brat u pola sekunde. Brat u pola sekunde kasni. Dao ćemo u dugu, naravno to neće proći, ali nije ni bitno. Kažem, apsolutno nebitan prvi meč, bitne Weekend Liga. Marcus Rashford. And this is Diogo Jota now. Really good challenge. Protivnik ispod prosječan. Mislim, on solidno igra, nije, ali ništa sad spektakularno, pobeđio sam mnogo bolje ljude. Tražimo vamo Depaya. To je FIFA 4-3, dobro, fino zagrevanje, bolje što je ovo bilo u Rivalsima, nije loše malo da se zagremo, to će biti to verovatno kraj. Da, ne zanima njega ni da napadne. Dobro, okej, meč, međutim, kažem, igrao sam na nekom serveru, pitajte Boga gde sam bio povezan, nisam ne vidio zapravo svoj ping, verovatno je ovo barem ping 50-60, ako i toliko, jer ovo je zaista bilo neverovatno. Dobro, idemo dalje. Kažem, ovo u trećoj diviziji apsolutno nije bitno.
Da vidimo šta još ima od komentara. Ko je Fenjeraš u Euroligi? U Euroligi Fenjeraš je, čini mi se, trenutno zvezda, a vidjet ćemo ko će bude posle... Ima večeras meče u Euroligi? Mislim da ima, da, večeras je Partizan protiv Baskonije. Vidjet ćemo šta će tu biti. Zvoj gol Ferencvaroša je smešno, niko u odbrani ne reaguje. Pa jako loše postaje. Meni je bilo jasno kako su bila tri igrača Ferencvaroša na toj drugoj stativi, a tamo samo naš Gobeljić. Bilo mi je nejasno, bila su tri igrača Ferenca i Gobeljić između prvog i drugog. Totalno nejasno, a naši svi u centru i na prvoj stativi. Totalno nelogično branjenje kornera i Mamaja nije imao Emaje ili kako se već zove, nije imao uopšte tešku situaciju. Tako da nije mi bio baš najjasniji taj moment, ali dobro. E, na novom smo nivou, idemo otvorimo pek. Idemo da otvorimo pek. Da li će igra nas nagradi za ovo igranje u... Pa u Vladivostoku smo igrali u najmanju ruku. Znači, ovakva težina servera. Kad smo igrali protiv Austrije, povezu nas je bio na ne znam, da li smo igrali na Madridu ili gde već. Znači, brzite mi ja, da smo igrali protiv Austrije 10 mečeva, ne znam da li smo uspjeli da im damo gol. I protiv Finaca kad smo igrali na Amsterdamu isto. Posle sve na Frankfurtu, u Milanu, sve smo mi to dobijali kako treba. Ali, ovi mečevi što su bili, što se kaže, nama daleko Bogu iza nogu. Mada sad su otvorili i server u Varšavi. Evo ga svetlo, Cameron, ovo je veliki Joel, Joel Matip, 84. Dalje, kako si Miloše, dobro sam Aleksandre, hvala na pitanju, pozdrav, juče izgubili smo Maja, dao gol iz kornera, da, dobar gol, i dobar je taj Maja štoper, dobro ovako izgleda na terenu. Pozdrav Ivano Blažević, koji ti je najdraži nogometaš iz hrvatskih svih vremena? Luka Modrić, definitivno, najbolji igrač s ovih prostora uz Nemanju Vidića svih vremena, verovatno, mada tu je, boga mi, ima još ljudi, ali da kažemo od novije generacija Vidić i Modrić su klasu iznad ostalih, kažem još jednom, novije generacije. Da vidimo dalje, je li počela Weekend Liga? Nije još. Igrao sam jedan meč da uđem u štos. Ekron ima jako dobar FIFA igrač, glič u kornerima, centriraš na igrača koji stoji kod prve stative, onda je golu, klikneš L1 krug i daš prelep gol. Probat ćemo, Aleksandre. Ako radi, probat ćemo, što da ne. Da li ima nešto od promo pekova interesantno? Nema, ima samo Red Players Pack, Premium Gold Players Pack, to nas sad ne zanima. Idemo u utakmicu, dakle idemo da počne Weekend Ligu, da redimujemo entrance, odnosno da potvrdimo ulaz. Imamo za sve lepe naše reči, ali ne koristimo. Au, svi ostadoše bez ugovora, šta je ovo? To je kad sam menjao pola ekipu u nekom trenutku i onda su svi igraju isto vreme. Evo ga, Kessi je zaista brutalan u igri. Nadam se da će sad gameplay biti i ole normalniji, zaista bi bio red. I gledat ćemo koji nam je ping. Ja kod kuće igram na onaj MS u stvari, kod kuće sad već igram na oko 20-ak. Između 20 i 30, bude 30 kad me poveža neki dalji server, ali ovo je bilo barem 50-60 sad što sam igrao, dakle minimum. Ali nisam to video pre nego što sam počeo meč. Evo, 32, 30, evo protivnik izašao. Bilo bi idealno spusti ispod toga. Pozdrav Ruski Vuk, evo ga, bilo je 22, evo sad 34, kažem, nije idealno, ali idemo, šta je tu je. Ćao, brate, pozdrav tebe, Ruski Vuk. Najdraži igrač iz Hrvatske mu je onaj što ga je Batica Mirković uhvatio za međunošće, je Jarni, ja mislim da je on. Da. Bilo je i tih situacija, ali definitivno Luka Modrić. Bobidlo amater, to je to. Komentar na jučerašnju utakmicu, eto, falilo je sreće, dobar tim, a protivnik, falilo je sreće, definitivno. I protiv Monaka i protiv... Trabzon je bio bolji od nas, to moramo biti objektivni. Trabzon je bio bolji od nas u tim porazima, ali Monako i Ferencvaroš nisu, tako da očekujem da nam se vrati u naredna dva meča i vidjet ćemo. Ja mislim da je realno ipak da budemo treći u grupi, tražimo vamo, ipak je Kimpembe to, ne može tek tako da prođe. Malo je bolja situacija, nije previše, ali je malo bolja. Thiago Silva. Da, ovo je zuga priča sada. Ovo je zuga priča, ljudi. Evo ih moji... moje fore iz FIFA 22. Ovo FIFA 22
prolazi lagano, ali šta da se radi, toga više nema. Kakav start ovde Sterlinga. Ali Sterling da ovako startuje i da padne ni manje ni više nego Ridiger ovako na loptu, znači to mi je fascinantno. Wan-Bissaka ovde za Sterlinga. Depay, čekamo nekog Depay. Uf, vratio se Koman. Greška ovde, ovo su jako velike greške. Ide ovde, tražit ćemo Butru, ali to je jedini problem s Butragenjom u ovoj FIFA. A ovo FIFA se dosta bazira u napadu da imate te visoki, jaki igrače. Da smo imali drugog napadača, ovo bi verovatno bio gol, ali šta je tu je. Kimpembe ovde dobar. Sterling, Klaus ovde interveniše, Fekir. Danjuma. Nemo što da prođe. Uf, greška ovde, Fekir. To je kad se spucava lopta na X. Fekiru na levu nogu. Znači nije moglo idealnije da mu, se ispuca. 1-0. Kako je Wan-Bissaka? Meni je odličan. Passing mu je problem. Passing je definitivno samo 70 passinga. To nije dovoljno dobro. Ali dobit će dva upgrade-a ako Manchester dobije... ako United dobije Šerif u Manchesteru, što bi zaista trebalo da se desi. To jest ne vidim kako ne može da se desi. Ovaj Šerif nije onaj Šerif od pre. Ne uspemo da dodimo dribbling. Danjuma. Greška ovde. Llorente. Sterling. Penal. Glup potez. Ja ne znam zašto je lopta bežala od Sterlinga. Volio bih ovo da, vratim. Ali imamo penal. Brani Mignon, nosim. Nema, evo sad će Karlica, da, mi show pravi do kraja streama, jer penali su moja slaba tačka. I ovde. Ali zašto levom nogom Depay? Zašto ne desnom? Evo, to vam je. Što nam je. Lopta za Fekira, ovde je očišćeno to. Ja, previše pasivno ovo. Dobar potez. Fekir. Koman. Dobre, ovo smo očistili. Par dobrih poteza, lepe, driblinge radi protivnik. Uf, Wan-Bissaka nije baš najbolja konzola, ali... Sterling, ove lopte dijagonalne R1X su strašne. Depay, u prvi ugao, to je to. 1-1. Opet leo nogom, ali ajde. Nemo da popijem vodu, čovječe. Boba 11-terac u FIFA 22, to je to. Kažem, 11-terac su mi slaba tačka. To za Sterlinga, ali bukvalno nemamo kome. Nema, nema gdje to da prođe. Fekir. Za Komana, Kessie. Kessie sve i svuda i evo sad ja žurim bez veze. Umesto lepo X da, lepo krenu da srči Butra. X za Depaya, trougao za Butru, bez većih problema bi to prošlo. Ja idem trougao za Depaya. Potpuno nerazumski, ali ja idem. Evo jedan bespotreban dribbling ovog puta. Nekako smo se odbranili. Šta buni moji igrače kad primaju loptu? Mene to živo zanima.
šta njima nije jasno u tom momentu. Lepta za Bisakicu. Butra, evo ga, to je to. Ne, R1X je brutalan sada. R1X obavezno koristite, dakle, pojačali su sva dodavanja po zemlji su bolja nego što su bila na početku igre. I R1X je zaista moćno oružje trenutno. Jako lepa akcija, brzo potezno. Evo i on ima Kessie, da to nisam skonto ispravio. I to je to, poluvreme. Ne, faul, moj faul, za šta? Za šta je bio faul? I on je u poluvreme. Ali dobro. Interesantan pokušaj, gde se odbija lopta od svih mesta. Kao i uvijek. Koman. To je to, poluvreme. Dobro, meni je Mozić najbolje, ali Srena mi najzaži i Lovren. Da, Srena je bio jako gotiv, ono ekipi Šaktjora, tolike godine, zaista fenomenalna karijera tamo. Dario Srena je jedan od boljih desnih bekova, da kažemo, uz Baneta Ivanovića tu. Dobro, Bane je napravio bolju karijeru, ali Srena je isto bio jako, jako dobar. Pozdrav Ruski Vuk. Kako je vam Bisaka? Solidan. Od sada tutkom igramo zagrevanje challengera, šutamo penale i to je to. Moram da vežbam penale, šta da vam kažem. Ali dobro, vidite ovdje expected goals, ja 2,4, on 0,3. To je moj glavni problem u ovoj FIFA, što primam iz malo expecteda, primam dosta golova. I to najbolje vidite ovdje. Dakle, primio sam gol iz 0,3 expected goals. Ali poslali smo on loptu sa Silvom pravo, fekiru na levu nogu u kaznenom prostoru, to je gol u 90% slučajeva. Samo ti pi vodu, pa kad ovi profesionalci krenu haos da pravi, ja sam bezobrazan. Nema, voda se pije samo u pauzama kada se da gol. Čekamo ovdje da prođe, međutim izblokirao je ovo. E sad, zašto je Kessie krenuo tamo gdje ne treba da krene, meni nije jasno. Llorente, Bisaka. Butra, evo ga, to je to. 3-2, opet R1X, ne može protivnik da se brani od toga. Jako dobro to seče linije, dakle možete dve linije da isečete tim pasom ako ga dobro tempirate kao sada, tako da vodimo ovdje 3-1. Mirsa Tihić, pozdrav za tebe. Kako radiš promjene strane? Pa evo, to koristim uglavnom da se oslobodim pritiska, znači samo krug, pošto igram na alternate, kocka ako igrate na klasik. Ne znam što je njemu bio pas, ali ajde. Moramo nazad, vraćamo Llorentea. Promene strane, ako misliš na ta dodavanja, tako se oslobađam pritiska, jer prosto svi igraju solidno taj neki pressing, još ako je uključen ozbiljan pressing, to možda bude problem. I onda odem ovako, okrenem, promenim stranu. I to uradim više puta, dakle ako je protivnik u pressingu, tražimo... To je kao da tražite mjesto za parking, čekajte da se otvori. Evo, sad se recimo nije otvorio i moram nazad. I šta ću, kakav lag je sad bio. Ide lopta za Danžumu, ali preuzeo je Risa Jamesa na vreme. Nije bio dobar moment za prijem lopte. Pas je bio dobar, ali prijem nije bio. Evo Fekira, e sad može bude problem ovdje. Dobar potez, Sterling. Jako lepa akcija, ali Danžuma promašuje. Jako lepe potezi. Pozdrav Mica Tihić. Kada bude pitao sin koja ti je tata najveća trauma, ja ću mu reći kad Bobo ima penal u FIFA. To je to. To je i meni najveća trauma kad dobijem penal. Više volim da dobijem corner nego penal. Ne radi slika. Kako ne radi slika? Ne radi slika na streamu. Jel vidite šta se dešava na streamu? Niko mi se ne buni. Kakve šanse daješ Hrvatskoj i Srbiji na prvenstvu? Pa, Hrvatska ima lakšu grupu od Srbije. Hrvatska ima lakšu grupu od Srbije. Očekujem da Hrvatska prođe grupu čak i kao prva. Mislim da su bolji čak i od Belgije.
Što se Srbije tiče, zavisiće od tog meča sa Švajcarskom dosta, dakle mislim da Švajcarsku možemo pobediti, ali ne smemo podceniti jer Švajcarci su, evo recimo, dobili su Španiju glatko, protivnik je AFK. Da li se danas bude briga, evo vratio se. Tražimo ovde Depaja, međutim pa Karuho. Zamrzlo nešto. Možda je zamrzlo. Radi sve okej, okay. Mislim, mene bi ovde pisalo sigurno. Danžuma. Kessi, Depaj. Aj, daj čoveče, daj ovo. 3-1 je ovde. Apsolutnik sad dosta greši. Nije neki kvalitet igrača. Ali dobro, za prvi meč i više nego korektan. Prošlo vikend ligu me prvi meč spojilo sa profesionalnim igračem iz Poljske u ofsajdu Butra. Tako da nije se to lepo završilo. Na 0-0. Kessi, moram vratim naše Kessija. Rahim. Evo, radio je Favra. Sad ćemo vidjeti Favra na delu. Kažem, jako dobar SBC. Ko ima francusku ligu, predlažem svima da urade. Ne znam koliko ima dobrih RVV u Francuskoj. Mislim da je to tanka pozicija. Cancelo, nećemo nigde ažurimo. Mi vodimo. E, sad imamo prostora. Evo, sad je bio loš pas za Danžumu. Sad je, pozicija je bila dobra, ali pas je bio preuranjen sa Kessijem, a i Kessij nije neki dodavač, to je njegov problem. Kimpembe još jednom. Desi, Mome, kakav ti je Kimpembe, Mome? Reci ti meni. Ja se mučem protiv njega. Lopta ovde za Sterlinga, ali očistit će to Cancelo. I sad on sve očekuje da ću ja ostati na ovoj strani i zato promenim stranu, prosto čekam da se otvori prostor. Čekat ćemo ovde da prođe Rahim, da Dream. Idemo nazad. Danžuma i to je 4-1, vrlo prosto. Ovo je neko ko igrao na PC-u, čini mi se. Sa PC-a igra i dobijamo ovaj prvi meč, imamo skor 1-0. Dobar meč. Za prvi meč je više nego ok. Tako da, nastavljamo dalje. Tako da Srbija ima jako... Mislim, Srbija ima najtežu grupu na... Mislim, mi imamo najtežu grupu na prvenstvu. Ovako, kad malo bolje razmislimo, Brazil je možda i prvi favorit da osvoji prema... Ako ne prema mom mišljenju, onda prema mišljenju kladionica. Mi smo jedna reprezentacija u naletu, imamo jako dobar tim. Odbrana je možda malo slabiji deo ekipe, ali imamo sjajnog selektora koji očigledno zna kako su ovim momcima. Imamo zaista vrhunski napad, jedan od najboljih napada na prvenstvu imamo, vezni red nam je solidan, odbrana može mnogo bolje, ali možemo svakog da dobijamo, a isto tako može se desiti da neuigranosti izgubimo od svakoga. Najviše me brine zapravo meč sa Kamerunom. Mislim da ćemo Švajcarsku pobediti jer to ovde ljudima taj meč znači više. Zbog raznoraznih stvari. Četiri objektiva sam završio, dobio sam 2440 poena, ne znam na osnovu čega, ali dobro. Idemo dalje, 26 ms, ovo delo isto optimalno. Nešto je pisalo, picture in picture, ne pitaj, ne znam koja je fora bila, izlazi protivnik. Novi kontent kod Bobirla, utorkom oni treninzi, a petkom ove zezancije za dedu, to je to. 26 ms, sve kako treba, opet izašao protivnik. Što ljudi neće da igraju? Šta fali ljudima? 24 ms, 32 ms, 28, 26, dobro, tu je neka optimala. Odličan je, da, ubica Kimpembe. Naučio Drstimira menja Sanu Pavara tu decu na streamu. To je to, evo ga neki obožavalac Brazila, da vidimo tim, Ter Stegen, Semedo, Kunde, Koulibaly, Cancelo, Dembele, Deon, Kante, Werner, Mane, Nkunku. Dobra ekipa, mislim da smo bolji, ali treba to dokazati. Ma, menjenje strane je zakon kada, mislim u 2 na 2 bez toga se ne može. Jer tako prosto kontrolišete tempo igre. U 1 na 1 i nije toliko nužno.
Ali evo on sad dok prebaci sve igrače tamo, evo sad ih je prebacio. Kako je dobar ovaj R1X postao, znači Nkunku. Lopta za Wernera, malo smo ovdje ispali. Werner, brani Ter Stegen. Čudan izbor ugla za šut, ali dobro, legitimno. Izblokirano ovdje, gdje će se odbije? Naravno da će ovdje da se odbije. Kunde i ovo odlazi napolje. Šta mi se slučaju Vildoza, šta će tu da bude? Iskreno, ne znam. Nije potpisao na kraju taj ugovor valjda u NBA-u ili šta već, pa bi Baskonija valjda imala pravo na to neko obeštećenje. Ne znam šta će tu da bude iskreno. Vildoza je odličan igrač, ali pitanje je da li će Zvezda moći da ga dovede. Ako se Baskonija bude pitala, to će taj neki sud da odluči. Vidjet ćemo koji, kako i šta. Ne znam šta će da bude, verovatno niko ne zna. Još uvek Werner. Thiago Silva na mjestu. E sad, Sterling ovdje ima više mjesta dok on ne uzme levog beka, a sad će da ga uzme. I onda se ovo desi. Werner još jednom. Kessi dobar. Malo u ovoj formaciji 4-2-3-1 mora strpljivije da se igra. Ne može toliko brzo da ide igra. Morate, još pogotovo ako ne igrate nikakav pressing. Evo ovdje, čim sam probao da okrenem, pročito je s Koulibalyjem šta ćemo. Nkunku, ali uspjeli smo ovdje da ga zaustavimo. Neću da je šaljem u bunar. Depay. Kante za Manea. To je, nije naša. Dembele, možda mogu da ovdje probu šut, Werner, a gdje bi se zugo odbila, offside. Ali ja bih volio da mogu vam pokažem ovu situaciju, znači šut odbija se pravo Maneu od 180, zaboravite da se ovo desilo sada, od 180 stepeni gdje može da ode lopta, znači od 180 stepeni, lopta odlazi Maneu, znači ne Maneu ovako, nego Maneu na nogu. Da on ne mora da čeka. Mučim se s ovim protivnikom u ovoj formaciji, vjerojatno ću uskoro da promenim na 4-2-2-2. Da pravimo sa dva špica ovdje. Evo ga, Dembele. Sudario se s Kessijem i ostala mu je lopta. Pa ovo da se desi u stvarnom životu na treningu. Oni moraju Kessija drže podalje od... Evo, visoko je sa štoperom, ne da mi da izbacim loptu na krilo. Moram promijenim samo, pogledajte šta je njegovih igrača tu. Moram promijenim stranu. Depay, odličan pas. Danjuma, jako spore ovo bilo, ne znam iz kog razloga, ali... Isključen mi analog sprint. Tako da bi trebalo da igrači budu da dobiju maksimalnu brzinu odmah nakon sprinta. Zažimo Depay, ali Kunde je ovdje dobar. Depay na kraju ostade u Barsi. Bisaka. Ali što ta lopta ne ide između Kundea i centralnog beka? Znači, najjači pasovi u prostor su uvek između centralnog beka i levog ili desnog beka. I on uporno šalje između dva centralna. Ovdje smo pod pritiskom. Nemam nikog svisu iz nekog razloga. Ne sviđa mi se kako mi stoji igrači. Prećemo na 4-2-2-2. Ne dopada mi se, ne osjećam se komotno na terenu u ovoj formaciji protiv ovog protivnika. Nešto mi neštima. Odličan ovdje Cancelo. Ne vredi. Morat ću da se odviknem od ovih stvari u nekom trenutku, ali previše sam
dugo i dobro to radio u prethodnoj FIFA da bih tek sada tako odustao od toga. Werner ovde pravo igrača. Cancelo. That's what you call defending from the front. Possibilities here. Conte. Conte. Conte has it. Going to get a throw. Šut ovde brani Ter Stegen. Biće ostaje lopta u igri. Timo Werner. Zaustavljeno. Evo gde je meni Sterling i zašto ja ne mogu da pokrenem koncem napad. Ali moram tako. Mora prosto da se igra. Kako loš pas ovde Wan-Bissaka. To je problem. Jedini problem s Wan-Bissakom je passing. Sve ostalo je odlično. Znači ovaj meč kao da sam prvi put uzeo džojstik u ruke. Znači to je takav mi osjećaj. Werner. Poluvreme. Loše, baš loše moje poluvreme. Nisam zadovoljan. Da li da menjam golmana u mojoj karijeri sa Aston Villom ili ti Martinez 91 overall, 31 godina planira možda da kupim mlađeg golmana? Pa promeni, što da ne, mada ja bih ostavio Martineza, Martinez je top golman i u igri i ovako. 4-2-1 naka, švabski stil igre, oni više furaju sad onaj, furaju sad 4-3-3 čini mi se. Ne, u stvari oni igraju sad 4-2-3-1. Nemamo expected goals, nemamo uopšte. Znači bez šuta smo, to je možda malo problem. Počinje Partizan, da li će biti karijere u utrk? Samo vidjet ćemo da li ćemo početi novu ili ćemo sa Fulhamom. Nemamo prethodni save. Nemamo prethodni save jer sam nešto loše sačuvao na cloudu. Odnosno, nije mi sačuvao prethodni save na cloud koji je prebačen na moju glavnu konzolu. I onda sam taj save sa glavne konzole prebacio na ovu i tu nije bilo prethodne epizode, tako da vidjet ćemo da li ćemo nastaviti sa Fulhamom i da vidim da mi se to ne dešava ponovo jer mi je sad nezgodno da karijeru igram na jednoj konzoli, a da na drugoj igram Ultimate Team ili šta već, ali dobro, vidjet ćemo još. Timo Werner ovde zaustavljen. Nije nešto ovaj Werner za sada, mada dobro, odbrana protivnika, sve lepo čita. Kessi. Čekamo Depay, ali tu su tri igrača već oko njega. Dok Depay smisli da krene. Ko je ovo? Nkunku. Ne mogu mu se naviknem na animaciju. Kante. Dobar ovde pas. Werner. Gde je ovo pozicija? Kako doći do gola ovog čoveka? Mene zanima. Ne mogu, izgubim loptu posle tri dodavanja. Baš mi naleže njegov stil. Baš ću vidim koju formaciju igra. Na kunku pored gola. Želim zanima da vidim šta igra. Pošto nije mi jasno gde grešim. I on igra 4-2-2-2. Ne znam. Kako to radiš obzirom kada koristiš drugog igrača? R1, to je double team press, pojavi se zeleno iznad igrača koga konsoliše kompjuter i može da konsoliše 4 sekunde. Nakon toga ističe i nema kompjuter konsolu više nad tim igračem. Tražimo bucu, da konačno smo prošli u ovu završnu trećinu. Zašto lopta Depayu sada lepo utrčava Butragueño? Ovdje faul, dobro, pametan faul, ali potpuno lagano ucrčava Butragueño, izbacili smo ga fintom. E, sad je problem tamo krilna pozicija, Werner. Ali Wan-Bissaka se vratio, dobro je. Dobro je ovo ispalo kako je moglo da ispadne. R1 ti je double team press. Ne savjetujem ga previše protiv kompa. Zato što komp sve čita, protiv kompa ako igraš na ultimate, ne do ti bog. Llorente, evo ga Kessi. Evo ga Danžuma, ide Danžuma sada. Danžuma, prilika, evo ga. Evo ga, probismo čoveka u 63. minutu, dočeka smo.
Pozdrav Čorava Koka, čemu spam? Pozdrav za tebe. Uspjeli smo konačno probijemo čoveka, znači 63 minuta mučenja i onda jedna lepa smislena akcija. Ali uspjeli smo, to je ono što je bitno. E sad. Ali Dembele koji dobija duele protiv Kessie samo zato što čovjek pritiska kocku 5 puta, a ja jednom. To mi je fascinantno. Evo lopte za Sterlinga. Ide Rahim, ali otvorit ćemo tamo kontru. Wan-Bissaka, ali nevjerovatan pas. Šta se ovdje desilo? Wan-Bissaka i dodavanja. To su dve posveđane kategorije. Sterling, ali svi beže. Niko nije u petercu, niko nije u 10 metara kod gola. Znači, to mi je fascinantno. Pozdrav Alex King za tebe. Probi smo čoveka nekako, ali sad treba biti pametan. Evo, on pravi neku pauzu, vjerojatno da uključi neki tip presinga. Evo ga, Dembele. Dembele Maldini. Usman Maldini. Dembele oduzu najviše lopti na ovom meču. Dembele posljednji put uzu loptu za Barsu na treningu. Znači... To mi je nevjerovatno. I bit će out. Opet je Dembele inače uzu loptu. Šta će on da uradi i šta mi da uradimo? Mi ćemo isto malo osvežiti sa klupe. E sad, šta bi bilo pametno uraditi? Pa u principu svi su manje više sveži. Ali volio bih da probam ovog Savija. Savio deluje interesantno. Da ispravamo čoveka, mada imam i Gakpa, tako da ipak ćemo Gakpa sad, pošto je jedan gol razlike, Savija ćemo neku veću prednost, Gakpo će desno, Gakpo će levo, Danžuma će desno. I možda ćemo posle ubaciti Benasera umjesto Kese, ali o tom potom vidjet ćemo u zavisnosti od rezultata šta ćemo raditi dalje. Možda objasniš podešavanja za odbranu, pokazat ću posle svoje kasne taktike. Nema freke. Lopta za Memphisa Depaya. Depaya, biće. Slučajno sam stisao L1 umjesto L2. L2, centaršut je trivijela centaršut koji se radi kontra nogom. Koji je ove godine jako, jako dobar. Ispravo sam ga i koristim ga dosta i zaista donosi dobar rezultat. Tako da sam probao to sad, ali sam slučajno L1 koristio umjesto. E sad je problem ovdje. Problem je Brian Ter Stegen. Najnezgodnije lopte ukazani su između desnog beka i centralnog beka. To je ono što sam rekao u prvom poluvremenu. Samo ja tu volim da dobijem loptu u prostor, ali ovdje sad nije bilo tako. Thiago Silva ovdje odličan. I evo, opet nezgodan moment. Zaha mora Ter Stegen da hvata. Dobro je prošlo. Nešto je samo mirno. Protivnik nije u presingu. Probat ćemo da to kaznimo. Jest, uradio je offside cep. Pametno. Pametan offside cep. Naseo sam. Evo, kad neko uradi nešto kako treba, kažete svaka čast. Evo te nezgodne lopte. Jako su nezgodne te lopte. Tu tačno između desnog beka i centralnog beka. Fenomenalan pas. Možda je bilo loše da pređemo sa 5 pozadi. Evo iz ovih razloga. Lopta za Lozana, ali greši ovdje ovo. Lozana ne može da dobije ovaj duel. Pređemo na 5 pozadi. Wan-Bissaka i to je dodavanje Wan-Bissake. Pređemo na 5 pozadi, izvadit ćemo Depaya. Odbrana će da bude, ne znam što mi je poremećeno sve ovako u odbrani, ali dobro. Llorente vamo. Rüdiger Silva, Saliba dobio šansu. Saliba vamo, Wan-Bissaka, Cancelo, Kessie, Llorente i ovdje umjesto Depaya ide Benacer. Da sad čuvamo prednost, kako znamo imamo ovih 5 minuta. Vodimo 1-0, krvavo smo zaradili ovih 1-0. Da li ovo ima crvena zvezda? Nema, ovo je nažalost grb Slavije iz Praga. Sjajan ovdje Kessie, protivnik bez ideje, ali
Neodovatno kakve ja greške pravim u ovim minutima. Lozano. Fred. Fred za De Jonga. Odlična koncentracija. U odbrani na visokom nivou ide Butra. Nema ovdje vremena, ovo će da očisti Ridiger, Kessi i to je to. Pobjede od 1-0 pokazuju karakter ekipe. Uvijek bilo, uvijek će biti. 1-0 pobjeda. Protivnik je stvarno bio bolji prvih 60 minuta, zaista sam se mučio. Posle imao par nekih situacija i šanse, jedan gol, dali smo ovaj jedan što je bilo najvažnije, ali odbrana je bila baš na mestu kako treba, tako da sam tim delom baš zadovoljan. Da li da menjam golmana u karijeri sa Aston Villom? Pa rekao sam ti Bojiću, možeš ovaj da promeniš ako ima 31 godinu, mada golmani generalno ne opadaju, tako da jednako ti je dosadio Martinez. Pobjeda 1-0, imamo 2-0 skor. Sada dva šuta smo imali za ceo meč. Dva šuta, protivnik zaista dobar u odbrani, ali uspjeli smo. Crvena zvezda, evo, ovo je gre bukvalno Slavije, najviše liči. Bukvalno je Crvena zvezda, samo je na opačke. Tako da nju koristim kao grb. Moramo Cancelo, produžimo ugovor. I idemo još jedan meč da odigramo. Pa da lagano privodimo kraju stream. Krećemo u posljednju utakmicu. Dobar ping, deluje sasvim korektno, tako da verujem da i ovdje možemo da dođemo do pobjede. Ne, onaj meč, prvi meč u Rivalsima, bacite pogled ako ste sad došli na stream, prvi meč u Rivalsima, katastrofa. Nisam mogao pomeriti igrača. Isto jedna dobra ekipa, sasvim solidna. Možda ovaj Malasija slaba tačka, možda napada malo više sa te desne strane. Krećemo u 4-2-3-1. Pa da vidimo kako će biti ovdje protiv ovog gospodina Fodena. Ovdje nisam igrao puno protiv Fodena, ovo je faul nad Fodenom. Nije. Odvalio sam Fodena, znači na maks. Depay, evo vidite, to je taj kao trivijela. Ovo je bio zapravo Rabona. Rabona centaršut, ali bilo je preblizu golmanu. Tražio sam Butru koji se odvojio od štopera. Možete probati uvijek centaršuti kada se odvoji napadač od štopera, bez obzira na visinu. Naravno, kad je štoper uz njega, pogotovo na Butra Genja, nema smisla to pokušavati, apsolutno. Cancelo. Dobro, ovo su neki baš sad mehaničke greške protivnika koje ne bi smele. Lopta za Silvu. Ovo neki pokušaj, offside trepa, nešto. Protivnik nešto muti. Evo, probat ćemo opet. I evo ga, to je to. To je trivijelica. Pogledajte kakav centaršut, ovo ćemo da pustimo. E, ipak prekida. Taman je bio toliko odvojen od dvorana i bio je pravovremen centaršut. Tako da ti centaršutevi na L2, znači L2 centaršut baš dobro radi, ali gledajte da je vaš špic odvojen od njihovog napadača. Evo se ovdje prolazi, bekovi su mu, stoje previše ofanzivno. E sad ovdje sam mnogo hteo. Da li je offside? Mislim da nije offside. Mislim da nije offside, nije. 2-0. 2-0 selci Memphis Depay. Van Bisaka, stvarno je ovo, Van Bisaka u odbrani je prejakar u napadu katastrofa. Pa u odbrani on je možda i najbolji back u defanzivi 1-1. Zaista, bukvalno imaš karakteristike kao štoper u napadu. Kažem, meni je dobar i u napadu. Ovdje u igri, jedino mu je passing problem, samo 70 passinga ima. Sažit ćemo tamo Butru, ali već ga ovdje gradi Varan, ne može ovo Butru Genio da prođe. Jedno ako Varan ovako pogreši. E da vidimo sad da li imamo pas ovdje za Depaya, mislim da je u offside u Memphis, jeste. Ponovno sam postoji pitanje, nisi čuo odgovor, lagano, nije frka, odgovorit ću uvijek na sve. Cancelo. Uf, ovdje baš loš pas, Foden, za Lea, Rafael Leao, Van Bisaka. Protivnik dosta ispada. Protivnik dosta ispada i to je to. To će biti 3-0. Ovaj, pobjeda nad ovim pot team ili kako se već zove.
Evo još jedan da bacite pogled na prvi gol. Dakle, Trivijela, centar šut, tako ga makar ja zovem, možda ima neko zvanično drugo ime, ali obratite pažnju na centar šut ovde kod, kod gola Butre. Dakle, evo malo, malo atraktivne igre. Dakle, pustit ću ovako. Imali smo Sterlinga. Sterling je zapravo još dobar, on igra desnom nogom. Jesmo desnom nogom poslali ovo? Ne, levom. Pogledajte centar šut levom nogom odakle. Pogledajte kako lepo zrči Busegenju između dva štopera. Školski primer. Dakle, između dva štopera i evo ga ovaj. Rabona centar šut je ovo bio. Taman da beži od Varana toliko. Pogledajte koliko je Varan morao se pomeri. Nije intervenisao i ovde, naravno, prelep gol. Tako da idemo na 3-0. Dobar skor za sada. Možda možemo da odigramo još jedan meč. Odigrat ćemo još jedan meč, što da ne. Da odigramo i četvrti. Ovo je sjedan centar šut, hvala Novače, hvala Alex. Neću danas završiti Weekend Ligu, sigurno, tek je treći meč, ima još 17. Trebalo bi da završim, sutra ću je završiti, jer u nedelju ima toliko dobrih futbala u celom danu da neću stići da igram FIFA. Nađu neki timove koji imaju slične zesove zvezdinim. E, iskreno ne znam, nema Olimpijakosa u igri, tako da moram bacim pogled. Ali bacit ću pogled pa ću to i meni posebno, moram ja da nađem dresove, igram ovim plavim, ne liči na zvezdu, ipak smo sa ZV Sport. E sad, ping ovde, pa dobro. Dobro, daj da kažemo da je okej ping. Četvrti meč, eto imali smo jedan rage quit. Protivnik nije ready. Zvezda je pobedila jednom u Ligi Evrope, šteta, da. Definitivno nismo imali sreće ni protiv Monaka, gde nismo zaslužili da izgubimo ni protiv Ferenca, gde nismo i zaslužili da izgubimo ta dva meča da smo odigrali nerešeno. Bilo bi mnogo realnije da prođemo dalje. Ali ima nade i dalje. Ekipe su prilično ujednačene, Trabzon je dobio Monaku 4-0, to je bilo baš veliko iznenađenje. Uf, jako dobar tim. Gaja na levom beku i Diego Carlos, dakle, s leve strane je slaba tačka. U stvarnosti Dalo ili Van Bisaka? Pa za mene ipak Dalo je zaista digao je nivo igre. Van Bisaka nije igrao jako dugo. I ne znam da li igrao juče uopšte Van Bisaka, nisam obratio pažnju. Je li ovo Haaland? Jeste. E, igramo protiv Haalanda. Mislim da danas nismo još igrali protiv Haalanda. Kessi, da vidimo sad tamo. E, ovo me mnogo nervira, znači što ne može da se izbaci. Lopta za Danžumu. Danžuma, ovde Walker blokira. Taman je počeo Memphis lepo da trče, da se odvaja od štopera. Gledao sam odmah centar šut. Kessi, Memphis. Uf, tvred prijem ovde, ali nije bilo potrebe za R1X ovde, ne znam što sam to izvojao. E, sad sam ispojao s Van Bisakom, ovo je na moju dušu, nije na njegovu. Pratit ću sa Llorenteom ovo da stignem. Nedovoljno dobar centar šut i to Kessi čisti bez većih problema. Butragenio. Sad ne, ali ne znam zašto ovaj pas ovako u stranu. Memphis, ovo Walker čisti. E, samo da sačuvamo ovog ludaka. Kako znamo imamo. Dobro, stvar je što Haaland nema baš neki dribling van serijski, tako da je realno da ga sačuvamo. Makar u tom uskom driblingu, ali ako se zatrči, ne do nam bog. Walker. Previše providno. Ovo hvata bez većih problema. Ter Stegen. João Cancelo. Sjajna lopta ovde za Memphisa. Memphis, ali... Zašto ne uradim lepo ball roll i samo da prođem, ali jače od mene. Jače od mene. Ja zbog ovoga izgubim sigurno makar jedan meč u Weekend Ligi. Ali šta da radim? Prosto, lob je jača stvar od mene. Svako ima svoju slabu tačku. Mislim, to je kao... To bi se reklo guilty pleasure. Šta voli čovek da radi, a da ne donosi dovoljno dobar rezultat. Moje definitivno lob. Bez ikakve konkurencije. Sažimo ovde odlično Butragenja. Prolazi ovde Butragenjo, brani Kurtoa. Butragenjo, Walker je tu. Nismo uspeli ovde da probijemo.
Not to be advised giving the ball away there. Kažemo Sterling, ali Sterling previše blizu beka. Ne znam što ne stoji malo dalje. Witt mi je u napadu u ovoj formaciji, mislim na 55 ili čak na 60. Ne znam što mi se sveče tako usko levi i desni kem. Dakle, cela suština je da budu široko. Ne znam zašto to, ali dobro. Koliko bi mi ti golmana preporučio za karijeru? Pa iskreno ne znam sad koji su ono, ne znam ni u kojoj si godini, mada ako Martinez ima 31 godinu, ti si boga mi daleko dogurao. Cancelo. Uf, ovde loše. Loša intervencija. De Bruyne. Haaland na stranu. Ono, pazimo povratnu. Ovo će da Ter Stegen bez većih problema. Što po zemlji, druže? Što po zemlji, druže, ovo? Van Bisaka, kakav pas, a? I evo, Diego Carlos. Zakucu se. Šteta, nemam Dembelea pa da dobijem duel. Nego imam samo slabašnog Sterlinga, da imam Dembelea, dobio bih svaki duel po krilu kao naš protivnik u pred dva meča. Moramo promenimo stranu. Čekamo Depaya, ali nedovoljno dobar pas. Jedno čekam da dobijem na krilima malo bolje dodavače. To mi definitivno fali. E, sad se ovaj zaleteo, sad smo u problemu. Dobre, dobre, Thiago Silva u zadnjem... U zadnjem času. Nema Zvezda više što da traži. Pa ima, kako nema. I dalje može Zvezda da prođe u grupi. Sad baš ne može bude prva, ali i dalje može da prođe sa dve pobjede. Ja mislim da Zvezda prolazi. Tražimo ovde Depaya, Memphis, Depay. Depay, što u taj ugao, Memphise? Zašto to? Što ne? Stavio sam u dalje ugao. Nije me podušao joystick. Danžuma, Kessi, probao sam ovde, ali baš je bila gužva. Evo ga, zaleteo se. Ali mi konja za crku imamo, Thiago Silva, ozbiljan. Lag. Walker, zaustavljen. Danžuma. Na stranu, tamo je Wan-Bissaka. Nemamo mesta za pas za Butru. Tražimo Sterlinga, ali Sterling stoji tu, mislim, preblizuje beka, to me nervira. Nema razloga. Walker ovde čisti. Kessi za Llorentea. Ne uspevamo ovde sa Sterlingom, greši i protivnik. Memphis Depay, evo ga. Između dva igrača, protivnik nije promenio na dobrog igrača, promenio na levog štopera umesto na desnog. Tu je bila greška, trebalo je ovde, zapravo na zeleno Diego Carlosa, da promenio, on je promenio na ovo, kako se zove, Van Dijk-a, i to je 1-0 za nas. Partizan vodi u Baskoni 23-14, ako nekog interesuje. Sad mi je stiglo. João Cancelo. Wan-Bissaka. Prebacit ćemo. Dobro je ovo prošlo, kako izgledalo. Danžuma. Sažemo, tamo i bit će polovreme. Polovreme 1-0, mogli smo, vodimo i više, ali u principu zadovoljan sam. Primili smo za sad za ovu weekend ligu samo jedan gol. Prvi meč smo primili 4 gola, ali na onom gameplayu apsolutno nisam mogao ništa da izvedem. Tako da, zapravo prvo polovreme, čudo kako ja prvo polovreme nisam primio gol u tom meču uopšte, to mi nije jasno, ali posle je protivnik provalio da se krećem kao traktor i da ne mogu ništa, tako da nismo imali šansu. Koji ti najmiljeniji stil šutiranja slobodnjaka, meni knuckle ball, pa iskreno nisam ovaj vežbo slobodnjake, moram to da naučim, ali knuckle ball da, knuckle ball je onako najlepši estetski za oko, definitivno. Dobra, Slavija, da, Slavija grmi kako igra, ali tu je Zvezda, Zvezda je u grbu, to je ono što je bitno, protivnik u presingu, ovo sad moramo da kaznimo.
Evo sad, ja sam usmerio na Danžumu, on šalje loptu, ovom, kako se zove, Butragenju. Da, znam zašto, ne znam. Vinicius, e sad kasno uzimam štopera, Vinicius brani Ter Stegen, dobro da smo ga usmerili malo u levu stranu. Ovde ide centaršut, Van Bisaka dolazi do nje. Mogao sam da odem u aut, nisam imao drugo rešenje. Greška ovde Haalanda. Biće nezgodno ovde rešiti se presinga. Haaland, ali uspevamo nekako. Cancelo. Evo ga, izbacili smo ono što je trebalo da uradimo. U pogrešnu stranu izvedena finta. Ne približava nam se ovde naš igrač, lopta za Moa Salaha. I sad smo ispali iz beku. Samo da povučem štopera. E sad nastaju problemi. Srećom protivnik nije to kvaliteta da to kazni, ali inače se to kažnjava i tekako. Sad je problem. Moramo da kaznimo ovaj njegov pressing što pre. U ofsajdu Raheem Sterling. Šejk kupio Slaviju, to je to. Lopta za Haalanda, problem je, međutim Rüdiger majestralan. Možda sam zbog taska da dovedem Ronaldo u 2023-24 sezoni. Malo ćemo da izvučemo tim. Uf, ovde napamet Vinicius. Protivnik je u presingu, dakle moram da budem pažljiv kada pozadi dodajem. Cancelo i ovako je što bolje izaći na krilo. Tu su mi preblizu. Preblizu su mi ovde i ne kreću mi se dobri igrači bez loptu u napadu. To me nervira. De Bruyne, ovo je napamet. Depay, imamo tamo Van Bisaku potpuno samog. Kakav je ovo pas bio. Diego Carlos, dobar. Vinicius. Cancelo. Posućemo je daleko, nemamo baš boljih rješenja. Što sad Sterling crči u sredinu? Da njega neko pita. Raheem i evo ga. Što je on seku u sredinu? On je čovek desni kem. Ima vid da bude 55-60. Zašto ne ide samo u stranu? Nema potrebe, nema instrukciju cut inside. Nema, ima come back on defense, balanced crossing runs i to je to. Da, on ima balanced u stvari, a get into the box ima Danžuma. Ne znam zašto mi obojica nisu na istom, ali tako mi je kako mi je. Šta ćemo da uradimo? Savija ćemo da probamo, definitivno. I umjesto Llorentea, Zamba Anguissa na terenu, poboljšamo tu odbranu umjesto Depaya. Sada ovdje nemamo neko idealno rešenje umjesto Depaya, tako da ćemo njega ostaviti tu na cam poziciji. Da, veteran Ronaldo. Dotle je došlo. Ćemo defensiv da stavimo. Kessi ovde čisti. Ide čovek u igrač. Mo Salah. Za Diabija. E, sad je problem. Ispod nam je bek. Kyle Walker, međutim, dobro se vratio Rüdiger. Rüdiger man of the match. Još čak nije ni Kodner, što je fenomenalno. Van Bisaka moralo dobije vazdušno. Anthony dobio vazdušni duel protiv Van Bisake. Anthony je dobio vazdušni duel protiv Van Bisake. Imam problem s presingom protivnika. Salah zaustavljen. Samo da isteramo. Diaby brani Ter Stegen. Dobro igra protivnik u presingu.
Ide centar šut, Walker Makazice. Walker hvata Makazice, ali ovo ne bag o kome smo pričali. Walker hvata Makaze, pogledajte kakav gol. Vrhunski gol, pogledat ćemo ga posle još jednom. 2-1 je. 2-1 je, moramo sad vodimo računa. Mislio sam da će biti malo lakši završetak meča, ali neće, očigledno. Depay, ali što ovako loš prijem? Pa to je Memphis Depay. Diaby ovdje greška, Cancelo. Čekamo tamo Rahima Sterlinga, ali prati to sve njegov bek kako seba. Fekir. Zamba, problem je. Molim te, Wan-Bissaka, dobi vazdušni duel. Fekir, opet zaustavljen. Ide lopta za Sterlinga i ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem da je ne stiže Raheem Sterling. Kessie, sjajna lopta ovdje za Memphisa Depaya. Uf, jaka lopta sa strane. Anthony. Bitno je da povučemo igrače. Lopta za Nabila Fekira. Fekir, Ridiger još jednom. Ridiger, apsolutno man of the match na ovoj utakmici. I lopta za Danjumu. Ovdje mu je uzima. Diego Carlos samo na kratko. Memphis Depay, lopta do Courtois. Opet lopta na Antonija, jako brzo kreće ovaj napad, Antoni, ali Wan-Bissaka dobar. 2 minuta produžen meč, jako loše ispucavanje. Antoni zaustavljen. Piši kraj, piši četvrtu pobedu. 2-1, nekako na mišiće, ali zasluženo. 4-0 nam je skor u vikend ligi. Izdržali smo ovaj pressing protivnika, zaista je bio dobar posljednjih pola sata. Nisam imao pravi odgovor na to. Jako je dobro izletao sa štoperima, tako da jako je teško igrati protiv dobrog pressinga. Sa ovim formacijom da vidimo njegov gol iz kornera, definitivno vredno je vidjeti. Igrali smo ipak protiv dobrog igrača. Vidite gol Kyle Walkera. Iz kornera zaista fenomenalno, Makazice Walkera iz kornera. Svaka čast. Tako da nastavljamo dalje. To jest ovdje završavamo današnji stream. Ja bih se svima zahvalio. Hvala vam svima koji ste bili tu. Nastavljamo dalje. U utorak vidjet ćemo da li nastavljamo karijeru sa Fulhamom ili počinjemo novu karijeru. To je taj. Znači to je taj glitch drid. Ovaj gol što smo sad vidjeli. To moram isto da naučim. Htio sam Messi da dovedem, ali bi bilo žal da sedi na klupi ili realnije po meni da dovedem Ronaldo. Pa jeste, definitivno jeste, Bojiću. GG Alex King. Tako da hvala svima još jednom. Moj nadni stream je utorak u 19:00. Vidimo se tada. Uživajte u večeri. Uživajte u vikendu uživajte u fudbalu za vikend i vidimo se za, koliko to, 4 dana. Veliki pozdrav za sve, laku noć i vidimo se.